Danas Impi i ja igramo Brawl Stars, ali imamo samo 3 života, tako je braćo, šta to znači? Znači da ne smijemo da izgubimo više od 3 puta, inače zauvijek brišemo igricu, tako da gledajte video do kraja da vidite šta će da se desi. Impi, da li si spreman, samo mi reci? Yes, of course. Yes, of course, ljudi, isto tako, ako ovaj video ne dođe do 3444 lajka, ja bukvalno više ne snimam Brawl Stars, tako da do vas je, mislim na vama je da to odlučite i napišite mi dole u komentarima sad iste sekunde koliko vi trofeja imate. E sad, Impe, hoćemo igrat, Buraz, kako ćemo, šta ćemo, a? Evo ja čekam, hoćemo, možemo. Ljudi, gledajte video do kraja da vidite koji pa boji. Pa ja, molim, šta, dobro, čekaj ovako, kojeg ja provlera da uzmem, Buraz, koliko ti imaš trofeja, koga si uzeo, šta? 599. O, 599, onda ću ja da uzmem Ladno Edgara, pošto vidim dobro, da smo onako jako krilni, a? Pazi, pet imamo partija, pet partija, ja to sam to još kažem, htio da kažem, ajmo. Znači pet partija, ljudi moji, ako izgubimo više od tri, mislim, ako izgubimo tri, to je to, gotovo fail, ali smo Impe. Pa ja, realno. Deto su kutije odmah, vidio sam tri kutije. Znači, halo. Vidio sam ja gore jednu, tako idi da... Idi gore, ja odo ovamo, znači ja sam brži što evo, se udaranja tiče, ajmo. Sad lako je moguće da ovdje neko dođe, znači, opa, dobro Impe, halo, super je ovo, brate. Ne valja, daj na majk, Impe, stanovo, gotov sam. Mrtav si, a? Ja šta sam? Poginuo sam, brate, daj na majk, ultu, baci, jeste vidjeli ovo, ljudi moji, prvo me stanovo, pa ulta, pa ovo, pa ono, pa ja ne znam šta se dešava. Skiraj, tu sam ja, što ja, budemo ja, drugi, to se računa, ja, ako ja, pobjeda, tako je, da, tako je, ljudi, znači, ne smijemo biti bukvalno treći, inače gotovo. Ok, joj, dole, Impe, da si bacio, možda smo mogli šta. Čekam ja ultu, Impe, halo. Impe, šta je se desilo? Samo mi reci koji smo bili? Ništa se ne skira, Impe, slušaj, izvuko, drugi smo bili. Ti izvuko, jel? Ja imam ovdje neki star rob da otvorim, tako da ljudi moji, ovo je rare star rob, znači drugi znači, smo bili. Znači, ti rare star pa rob, ja, logično. Mislim, u epic, Impe, mitik! Da, legendary. Legendary! Ajmo sad. Nemoj se za ti, nemoj. Slušaj, polako, smireno. Halo, smir se, znači ljudi. Smirio sam se. Ako niste lajkovali video, lajkujte, reci mi ti da te čuju malo nogom bolje. Nogom ga opalte, nogom. Nogom lupte, subscribe ako ste ikad vi dobili slučajno, razumiješ ovdje nekog brawlera iz Legendary Star. Opa, tako je. Dobro, ajmo da vidimo i... Ajde, otvoriš Impe, one. Impe, nešto okreći. Šta je, skin? Dobio sam Parlija skin. Pa koji razočaranje! Pa jesim, pa ja ne mogu da vjerim. Pa ljudi, bolje ja sam se sam ovako udario, razumiješ? Nema odmah. Vezi. Ne, ima. Vezi, odlično. Ajmo dalje, Impe, super. Ajmo. Znači, ovdje smo bili drugi. Koga sada uzmimo? Evo ja, Piper. Koliko imaš trofeja sa Piper? 624. 624, Impe! Molim. Pa debolan, jesi ti normal, te uzme. Jesi ti lul, pa ova je jedva dobijena. Pa što ne, Piper, vjeruj ti. Dobro, meni, ajde, Piper, vjerujem ja tebi, evo ja ću da uzmem, ja ću Fenga da uzmem, Buraz. Ja ću Fenga da uzmem i to je to. Ajmo čovjek, dalje. Nije da s njim nemaš 593. Ajde, šutim pe, sve je to super, znači, sve je to super, oma, šta ljudi, super, braćo, odlično. Ljudi, braćo, držite nam figurice. Figurice, Impe, fige. Aha, dobro. Slušaj, ja sadam nam neće opet kreša Brawl Stars, jer ako se, znam se to, ljudi, nije mi se nikad desilo baš onako da kreša, ko što je malo prije, ali ne vezi, to je to, dobro. Slušaj, Impe, ja moram da čekam, mislim, moram nekog da pogodim prvo da sakupim nekako ultu, razumiješ? Dobro. I onda kad ja imam ultu, onda sam miran, Buraz, dođi vam, bravo. To je to, super, ljudi, 4 gema već imamo. Znači, polako, šta je ovo, Impe, je li bila ova rječica malo prije, aj nisam vidio nešto. To vidi kruva. Ovaj, mrtav. Bravo, vidi, šta je ovo, milo moja, kako te ubi lik? Halo, ništa ne skiraj, Buraz. Taktika ja ne mrdam, još dva tima da padnu i mi smo pobjedili, razumiješ? 3, 2, 1, idemo, sad će Impe dođe. Ajde, dobro, ajmo dalje, dođi, jo, Edgar, Impe, bojim se onog Edgara kada ga vidim, brate moj. Sad će on skočit na mene, bježim od njega. Imaš ti ultu slučajno? Ma nemam, brate. Ovi se ovamo fajtaju, Impe. Ali uskoro. Fajtaju se, Buraz. Čujem, vidim. Vidiš, jel? Ajde, molim te, ovdje su, bravo. Tu nekog sam hitu, jel ne, uništio sam im nešto. Sam polako, brate. Ovaj skoč svakog momenta, samo ja, znam. Ja znam. Imaš ti ultu slučajno, evo ih ovdje. Ne. Dobro. Trebam Impe još 3 hita, brate. Bravo. Dođu vam, sam da budemo blizu. Hop. Pa blizu, majmune jedan, pa viš šta si uradio. Eto, ovu smo izgubili, ljudi. Pošteno, ne znam što pobjegao, brate. Pa,
Što si pobjegao, skočio na mene čovjek? Pa skočio je na mene, nećete jedan mene udara, ja njeg udaram, ti bacaš, razumiješ? Brate, ali ja sam jači iz daleka, ne bih zbuži, nema me. Pa što nisam da bježu u onom pravca, ne tamo pobjegu iza zidića. Ne, šta, jedan život smo izgubili, znači jedno srce je gotovo. Jedan život smo izgubili, ništa, idemo, evo ga Drake'o, sad 53 trofeja, pa sad mi reci nešto, ajde. To, ajde sad ćemo da vidimo koga ja ima, Bea. Ide Bea životom, a? Ajde, ako zaredom, može Bea, ako zaredom dva put pogodiš, to je kill. Evo ga, može Meg, 188 trofeja. Meg, ne, mnogo mu, ne, ne, ne. Što majmune? Ajde, slušaj, što ne, dva života su nam još ostala. Ja, pa znam. Pazi se, trebaju nam još dvije pobjede. Joj, buraz, nemoj mi to govorit, nemoj mi pritisak stvarati, onako ga ima, razumiješ? I jao, ljudi moji, sad ćemo da vidim. O, bit će teško, ljudi moji. Jel, vidi ovo, dobro je, ajde, možemo mi ovo easy. Vidi ove, Meg nije ni začaj. Impe, ova Meg valja samo kad je ona mutacija, razumiješ? U jest prejaka bila. Brate moj, jao, ljudi moji. Nema više za nas ništa, Impe, naše je da se zaštekamo i tu ti to čut, nikom ništa ne govori. Ima li želju? Ajde, ima. Impe, pa marš od mene, majmune, jedan kad te već tako pogodi. Čovjek ide na mene. Pa ja sam tank, šo ne ba. Pa što, Impe, ali ti ideš na mene da i ja dobijem damage-a. Aha, to znači. To, kill. Pa ko će ako neće šo ne napraviti? Bravo, i gem će uzeti. Evo ih ovdje, Impe. Ti uzeo, ajde ko da je bitno ko je uzeo. Pazi. Meni malo fali do ulti, Impe. Imam ultu, Impe. Ali meni ulta ovdje bukvalno sa Meg ništa, Bog zna, ne znači. Šta je ono ulta? Znao, zamahni, jaba. Jo, Impe, 3 tima, buraz, imamo šanse neki. Ja ne mogu ništa ovdje, meni je ovaj close range, brate. Ništa, sam polako, neki close range. Samo lagano. Dođu vam. Evo ih ovdje 100%. Vidi, evo ja sam trekao. To je to, tu su. Samo da, a što se oni ne fajtaju, već idu na nas, pa ovo nema nigdje, brate moj. Ni meni to ne ide u glava, ali. Ajte, ljudi, molim vas, full focus, znači. A, čuči. Koga ti pucaš? A ne znam, buraz, ništa mi ne govor. Impe, nije meni ovaj brawler, mislim, ne znam šta bi trekao ovi sto u bušu. Njih će zvona sastav, jednu i fajtaju se, to je to, ajgo. Šta je to, balan vid mačkurni, Impe, mačka vam, ne idi, halo. Dobro je, bravo. To je to. Bravo. Polako. Od vam. Ma to je to, gotovo, druže, gotovo, pobjeda, ljudi. Bravo, to je to, znači, halo. Još jedna nam treba. Dobro, iskreno, znači, zanimljivo. Još dva života, imamo ovo, Impe, halo. Imamo, znaš šta je bio sa fazom? Da izgubimo, znači da izgubimo, brate, i onda razumiješ da nam ostane još jedna partija. Slušaj, evo, ja ću nam dati jedan izazov. Ajde, daj neki kvalitetan izazov, ako ikako možda. Evo, smijemo koristiti samo brolere preko zida. Preko zida? Ja, za ovu mapu baš i nisu, ali ajde šta da se radi. Dobro, ajde, u tom slučaju, jel mogu da uzmem ovog međeda? Može, što da ne, idemo. Može, ajde. Idemo, iskreno, ljudi, mapa nije baš, znači, za ovog izazova, ali dobro. Pa zato jest izazov da nam bude tebi. Izazov u izazovu, braćo, tako je. Jest. Jest. Ajmo, Impe ima kutija ovdje. Jesu ovo botovi, molim tebe. Botovi su, jel moguće. Impe, slušaj, posle ovog, znači, igramo još jednu, ali ćemo ići na ludost, razumiješ? Mislim, svakako mi igramo 5 partija. Mislim, koja nam je ovo? Četvrta? Kakvu ludost? Vidit ćeš na ludost kad kaže, imam, upravo sam skonto jedan izazov, još luđi od ovog tvog. Čuj! Ja. Znači, živo me interesuje kako to, našta to lično, Impe, u roku je teško. Impe! Mrtav sam. Jesi to pogino, jel? Jesam, a i ti ćeš, ja bih rekao, botom nas ubriš. Impe, što je ovo, brat? Impe! Šta je ovo, kako sam ja preživio ovdje, molim te mrec. Jesi preživio, bravo majstre. Kako sam ja ovo preživio, dva helta. Bukvalno, man hit si bio. Jao, brate moj. Znači onaj metkiš da me pogotovo od onog gotovo bio. Nemoj, molim te, Impe, ovdje moramo biti prvi, inače se ovaj ne važi. Pobjeda, molim te. Dobro, možda će i važiti, Impe. Važi se, važi, Impe. I ako budemo drugi, važi, e. Molim te. Vidi ovo. Molim te, preživ. To majstore, ovo ulti spasio tvoj ovaj. Šut. Dobre, odlično, uzdao sam gemove. Joj, bože drag. Na multicu. Uj, kad ne pogi, bravo, ja sam ovo doktorski odradio. Dovite me, što ne profesionalac. Nemoj da mene ovaj pogodi, gotovi smo. Impe, to je to. Halo, pa ima li ko jači? To je to, Impe. Ma ima li ko jači, nema. Super. Je, nešto dobro igram danas, ne znam šta je ovo. Slušaj, challenge uspio. Uspio. E sad, slušaj, ja sam smislio jedan izazov. Znači da ne smijemo u sljedećoj partiji da dodirnemo travu. Kontaž.
Znači, ali pazi, vidi mape i kakva... Vidi mape i kakva je, znači, pazi ovo. A mapa je što je takva da nas spune u travi. Pa, ali, pazi, ako nas spune u travi, automatski smo izgubili tu partiju, razumiješ? Aha, i onda igramo dok ne dobijemo taj izazov. Znači, no, moramo biti barem uzor, drugi... Rolera, hajmo, koga si uzao? Mačku, dosti normalno. Halo. Što? Pa dol ti normal, kakav mačkurna? Neka, postanem nevidljiv, priđem, pa roknem, bam, to je ja, to. Koga da ja uzmem, ajme reci. Uzmi ti, Sprouta. Sprouta? Ne, uzmi koga hoće, ajde Squeaka. Jo ljudi, moji, držite nam fige da ovo upali, znači ovo ako dobijemo stvarno smo doktori, najiskrenije. Jeste, tako je, tako nekako. Tako je. Da, da, znači ajmo lagano. Ja mislim da si ti u travi. Nisam ba impe, nije valjda i ja mislim. Palo, nemoj malim te, nemoj malim te. Evo vidi, ja nisam 100%. Ljudi, ja sam u travu. Nemoj se pomirat, nisi u travu. Nisam u travu, to je to, odlično. Ja, jest. Super, super je ispalo, braćo, znači prepoznao se, srce je lupalo 300 na sat. Znači, op, to je to, kutija odmah. Zamisli odmah da se u travu. Šuti. I ovim peakrinu makina. Bježi Sandy, bježi Sandy. Ja sam bojim kad nas oni krenu ganja, šta ćemo onda. Gdje su kutije, evo i gore impe ljudi. Vidi ovo. Dođ vam impe, ej. Evo bježim. Šta radiš, šta je, bola? Jel moguće? Jel šta moguće? Radiš, majmune, nemogući. Nema veze, ajde. Šta nema veze? Sljedeću sam, znači samo preživim, molim te, 6. Pa preživit ću, ali nemam ja ovo šta im. 3. Živ se. Au. Ne, ej, krenuo sam prema tra... Pa impe, bola. Molim. Pa vidi, gdje si? Što? Pa... Ovaj čovjek se spavio. Ja, zaboravio. Ti sprdaš to posto. Ja zaboravim, ozbiljno ti kažem. Pa šta, kako si zaboravio? Ne, impe, ja mogu, ljudi, jel vi vidite? Ja mogu da razumijem da ovo traje 10 minuta pa on zaboravio. Da sam ja to rekao prije 10 minuta pa on zaboravio. Pa uplašiš me, Šone, nisam imao izbora. Pa ja ne mogu da vjerujem, pa ti si... Pa sišlo mi sa uma. Šta ti sišlo? Sišlo tebi malo zna... Pa ja ne mogu da vjerujem, ljudi moj, kakav je ovo budala, ovo ne, nigdje. Ja ne mogu. Ajde da pobjedimo onda barem, ajde. Desilo, ajde. Failali smo ovaj izazov, ljudi moji. Failali, ja šta ne. Jel smijem onda sad travu dodirnut? Smiješ, ja. Ajde onda vam, ja neću ja travi dodirnut, znači, bravo. Bravo. Brate. Jel šta čovjek uradi, ljudi moj, ti spoginu, a? Pa, nis. Brate. Bježi u travu, bježi kad već smiješ. Nemoj, desto su ljudi, impe, desto su ljudi. Bježi izred njih, još mi prejao, jesto ultu džaba bacio, majke, jesto. Jesam, ne veze. Aj drži ovu, ovdje je lik, ja mislim. Op, impe. Van hit sam ovu. Op, poginuo je ovaj. Vidi ovu oflaga. E, dođi vama, majmunčino. Dobro, ode on sam, impe. Neće, ja ću ga. Ljudi, pobjeda je još jedna tu, šta ću oni za... Ja sad stvarno ne znam kako, ovo je fail bio. Slušaj, mogu rajdan. Ti 9 kilo, ja 0, impe. Ajde, ajde, ovo je posljednja partija. Slušaj me ovako, izazov je taj, da, kad se jedan kreće, dobro, drugi stoji. Ja? Znači, bukvalno ja se krećeš, ti stojiš. Ti se krećeš, ja stojim. Kako znači, to? Znači, ne smijemo se obojica u isto vrijeme kretati. Znači, dogovaramo se faktički, jel? Jest, dogovaramo ajde, se, ja ću ovog rollera, idemo. Ajde. Jo, ja bula uzeo im. Pa što bula, bola, bola, i kakva sam budala. A u ljudi moji. Ti si mi budaletina. Braću, ne, budaletina. Ko je budaletina? Ti. Marš budaletina. Hoće se, daj ja prvi da se krećem. Halo, pa, al, sad smijemo travu dirat, ajde. Mene. Ja sad smiješ travu dirat. Da. Aj, majko, ma što hoćeš ti još? Aj, izvini, ja ti zaboravim. Konja još mu govori. Ja te sad ti, eto ljudi moji, dobro. Evo, hajde sad ti. Sad ja, dobro, hajde polako. Ode ja uć ubu šimpe. Aj, aj. Aj sad ti, vam. Ajde. Na mami ih vam do travi sam nek dođu. Ajde. Halo. Evo ovdje ću da ih namamim. Aj sad ja malo, alo. Da ja priđem. Sačka. Ajde. Ljudi moji vidite, moram sad dostojiti. Kika će me impe, ja! Aj sad ti. Udaliče. Aj sad ti. Ajde ti, kreć se, bola, vidiš da se ja ne krećem. Sve, pa pucaj, moš pucat, konjena. A smijem pucat, nisam... Pa ja. Smijem se kretat. Dobro. O, ljudi, što je najjači impe, treći smo, na koji fazor, ja ne znam. Ja je. Šuti, evo ovdje ću ja da zaštekam. Ti se kreti slobodno, ja se ne krećem. Ma ja umru. Ja sam da smijem kretat, jel ne? Smiješ. A vidi ovo, obojca idu. Ma nema šta. Ne, dobro je, težak čelan. Ništa ljudi, vidjeli ste i sami šta i kako. Ja se iskoro nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, posjetite impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.